I gradonačelnik i predsednici opština našeg okruga zajedno sa mnom bili smo u porti manastira Poganovo. Čast je bila da je tu bio i naš vladika Arsenije za naš kraj što je zadužen, tako da smo mi predsednika tamo sačekali u jednom kratkom razgovoru u porti manastira, sa njim se videli i kratko ga upoznali o nekim daljim našim planovima i dešavanjima, s obzirom da je ovo bila visoka državna delegacija i bilaterala, nije bilo mnogo mesta priči za lokal.